Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. A danas ću vam preneti neke moje utiske o proizvodima koje koristim i koji su mi novi. Neke sam provukla kroz vlogove, pa o njima neću danas pričati. Ako vas zanima, možete pogledati. Tako da krenut ću sa ovom Ziaja Manuka 3. A umivalicom 200 ml ima, nju sam kupila u CM-u. Ona je za masnu i mešovitu kožu. Kaže da uklanja nečistoće, smiruje iritacije i crvenu kožu. Evo, dokle sam ga ja već potrošila, on mi je postao sad jedan od omiljenih gelova za čišćenje lica. Odličan je, baš lepo čisti. Miris ima baš lepo, no onako neki sapun. Ali baš onako čisto miriše. Kožu ostavlja baš onako sjajno. Ne onako da je masna, već zdrav izgled kože. Tako da odličan je i cena mu je baš povoljna, nekih 300-350 dinara. Mislim da može na akcijati, nije da se nađe. I također ima ovu pumpicu što mi se sviđa. Tako da odličan je proizvod za sada. Zatim imam ovaj Balin Dezodorans 5-1. 200 ml ima, on je bez alkohola, on kao sprečava fleke neke na garderobi bijeloj i crnoj. Što se tiče zaštite, meni je sasvim dobar, dobro štiti, samo mi se miris nikako ne dopada, malo ima nekako zagušljiv, ali opet mogu da ga podnesem. Jedini dezodorans koji nisam mogla da podnesem je neki Tesori de Oriente, sivo narandžasto opakovanje neko, njega me glava bolela, tako da dobar je što se tiče zaštite, samo rekoh, eto, malo ima miris nekako zagušljiv, bar po mom ukusu. Zatim Genera ovaj intimni gel, on ima 300 ml, njega sam kupila u CM-u, on je sa slezom i lipom, sviđa mi se što ima ovaj poklopac i pumpicu. Odličan je za sad, nikakve iritacije ne izaziva, ima prijatan miris, tako da to je to što se tiče njega za sada. Zatim ovaj Avon of Parfum, Persev, odličan miris, baš onako luksuzan miris ima i baš se zadržava, znači dugotrajanje. Cena mu je nekih 600 dinara u Avonu, ima 30 ml, ima jedna veća vada verzija. Tako da, odličan parfum. Zatim ova micelarna voda Olival sa smiljem. Ona je za sve tipove kožove, također manja neka verzija, 100 ml ima. Baš lepo čisti, odlična je, lepo skida i sa očiju šminku, ne peckaju oči. Generalno ovaj Olival brand je baš dobar. 300-350 sam platila ovu, također u CM-u sam isto kupila. Za sad mi je odlična, miris baš ima onako osvežavajući, mene podsjeća malo na limun. Tako da, eto, to je to. Zatim, ovaj Balin gel za tuširanje. On je sa ekstraktom mente. Klasična njegova cena, 100 dinara, koliko može biti. Koristila sam možda 2-3 puta. Mislim, gel kao gel dobro peni, ali miris mi se baš nešto ne dopada. Mislim, nije sad ružan, ali neka ta mešavina kokosa, mente. Mislim da je krastavac, ima. Onako, ne sviđa mi se baš, potrošit ću ga, ali to miris jedino mi se malo mi smeta. Ali dobro, nije sad da je ružan. Zatim ova Avonova BB krema, ona je za normalnu kožu, 30 ml, ona je bila nekih 600 dinara. Moja je u nijansi light, ima ovakva verzija za kao matiranje. Ja sam htjela prvo ovu da probam. U početku mi se baš nešto nije dopadala jer mi se baš uvlačilo onako u te linice, sitne borice. Ali verovatno je bio problem što sam ja nosila previše. Sad sam krenula onako manje da stavljam i tako mi odgovara.
Lepše izgleda na licu kad malo odstoji na licu nego odmah kad se nanese. Tako da, eto, to su sada neki utisci. Vidjet ćemo kad je potrošimo do kraja kako će se pokazati. Zatim ovaj Avon Care 3 u 1 balzam za usne, cena nekih 100 dinara. Ima neku rozikastu kao boju, mislim ne ostavlja nikakvu boju. Klasičan onako balzam, nije sad za neku dugotrajnu zaštitu tokom noći. Prije šminkanja može da se nanese, da malo omekša usne i to je to. Možda sad specijalno. I imam još jedan proizvod. Ovo je Nivea gel za tuširanje, njega sam dobila od mame, 250 ml ima. Odličan je gel, tako savršeno miriše, non stop njega već sad koristim, a još malo sam ga i potrošila. On je sa mlekom aloe vere, baš onako lepa, bogata pena, miris još lepši, tako da odličan je. I to bi bilo to što se tiče ovih nekih mojih novih proizvoda. Neke sam već provlačila kroz vlogove, neke druge videe, pa da ne bih sada ponovo ponavljam sve. Tako da to je to. Nadam se da vam se video. Ako jeste, lajkujte, pretplatite se na moj kanal. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!